Biti frizer danas znači mnogo više od zanata. To je spoj kreativnosti, veštine i rada sa ljudima. Upravo zato sve više mladih odlučuje da svoj put gradi u ovom poslu. Dok u učionicama i radionicama nastaju prve frizure, svako od njih već gradi svoj stil, ali i svoju priču. U vremenu kada je teško izabrati zanimanje koje će trajati i koje se voli, ovi mladi ljudi čini se nemaju dilemu. Pitali smo ih zašto su baš frizerski poziv izabrali kao svoju budućnost. Pa volim da ulepšavam ljude i volim time da se bavim. Ja sam 3. godina hemijsko-tehnološke škole. Izabrao sam ovo jer mislio sam da je najbolje to za mene. Imao sam neku želju da šišam. I eto. Od malena tako volim od malena sam volao da budem frizer jednostavno. S obzirom da sam ovdje, došla sam zato što sam se potrudila najviše u razredu. Mesec i po dana sam se spremala za ovo, došla sam ovdje, ali radim i muške frizure, malo manje nego ženske, ali se i tim bavim. Paraćin je tokom vikenda bio centar lepote i kreativnosti. Na bazenima Prestiž u odličnoj atmosferi i uz dobre ritmove muzike održano je 26. republičko takmičenje smotra učenika ženskih i muških frizera kao i 17. republičko takmičenje učenika manikira. Imamo 13 škola trenutno prisutnih, veliki broj učesnika, preko 150 samih učesnika je danas ovdje, dosta nastavnika, publika je došla da isprati, stvarno puno ljudi danas. Mi smo kao škola prepoznatljivi kad su frizeri u pitanju, preko 10 godina smo imali jedno od prva 3 mesta u raznim kategorijama na republičkim takmičenjima. Danas je frizera, kao što rekao, imamo takmičenje pedikira i to su 2 kategorije sa nekim svojim specifičnim stvarima koje rade. Tokom 2 dana veliki broj škole iz gotovo svih krajeva Srbije predstavio je svoje najtalentovanije učenike koji su nam pokazali šta su naučili i koliko ovaj posao može biti umetnost. O propozicijama takmičenja i kategorijama govorio nam je Igor Ćosić, nastavnik praktične nastave u Tehnološkoj školi u Paraćinu. Prva kategorija muška i ženska. Znači prva kategorija muških frizera i oni imaju šišanje. I ovo je prva kategorija ženska disciplina, oni imaju šišanje. Drugi rad je u muškoj disciplini feniranje, odnosno oblikovanje već zadate frizure. U ženskoj disciplini je slobodna kreacija. Zatim središnji deo gde ste možda snimili rade manikiri, oni imaju svoj zadatak i tamo su škole sa svojim takmičarima manikira. Imamo još jedan rad, to je u ženskoj kategoriji. Taj treći rad je najekskluzivniji, najlepši, najzanimljiviji, to su večernje punđe, odnosno punđa. To rade samo u kategoriji ženskih frizera. U ograničenom vremenu učenici su na svojim modelima morali da pokažu preciznost, veštinu i kreativnost. U posebno ograđenom prostoru, pod budnim okom komisije, vodilo se računa o svakom detalju, od prvog poteza do završnog izgleda frizure. A kakve utiske nose s ovog takmičenja, otkrivaju nam pojedini učesnici. Pa trebalo mi je otprilike 40 minuta, koliko i treba. Nisam žurio, polako sam išao i ja mislim da je najbolje polako. Bolje ide nego kad se žuri. Kad se žuri napravi se greška. Imali smo 45 minuta, radili smo mid-fade. Mislim da su radili dovoljno dobro. Pa trebalo mi je otprilike oko sat vremena, radila sam baš frizuru, sljedeća frizura su nam hollywoodski talasi i spremamo se za to. Super je atmosfera, baš je prijatno. Pa mislim da sam super uspela, trebalo mi je 45 minuta, radila sam bob frizuru. Budući frizeri došli su iz Beograda, Pančeva, Novog Sada, Leskovca, Velike Plane, Novog Sada, Šapca, Bele Crkve i Niša. A mi smo pitali predstavnike iz jedne od novopazarskih stručnih škola kako ocenjuju takmičenje koje su organizovale kolege iz Paraćina. Pa vidite, i nije tako daleko. Za ovakvu manifestaciju apsolutno vredi da se malo čovjek žrtvuje. Fantastično. Domaćini savršeni, znači Paraćin, mi imamo izuzetnu saradnju s Paraćinom, imamo prijatelje iz Paraćina, to su ljudi iz škole koji su često kod nas, tako da smo mi ovdje, da kažem, domaći, i oni kod nas i mi kod njih. Ekipa je 19 nas, znači 12 učenika i 7 nastavnika, fantastično provedeno vreme, druženje, mi smo od sinoć tu, znači ostaćemo do sutra. Malo smo imali vremena da pogledamo grad i sutra ćemo još malo da pogledamo, tako da su utisci fantastični. Organizacija na nivou, znači savršeno, sve čestitke.
Takmičenje je zvanično otvorio državni sekretar u Ministarstvu prosvete Borko Petrović, koji je istakao da ovakvi događaji predstavljaju snažan podsticaj za dalji razvoj mladih talenata u oblasti lepote i nege. On je naglasio da upravo ovakva okupljanja pružaju priliku učenicima da pokažu svoje veštine i dodatno se motivišu za budući rad u struci. Znate, ja dolazim iz gimnazije, uglavnom gde sam radio u osnovnoj školi, ali kad sam došao na ovo mesto, shvatio sam da 75% naših učenika bira srednje stručne škole, oko 100 profila različitih, toliko jedno mnoštvo lepih obrazovnih profila gde ima mesto za svakog da rađe svoje mesto pod suncem. I onda vidite ta moć kreacije, evo danas smo ovde da slavimo kreaciju, maštovitost, sposobnost, veštine i znanje, naravno. Danas imamo puno vas, puno zainteresovanih koji su došli da u potrazi za smislom i karijerama u svom životu da se pronađu, da i koji se još traže, ali da vide gde su, da se uporede sa drugima, da izvagaju da li su na dobrom putu, da nešto nauče, da nam prikažu i danas smo tu da slavimo te njihove sposobnosti i nivo koji su oni postigli u svom znanju i svojim veštinama. Iza učenika tehnološke škole u Paraćinu stoje i zapaženi rezultati sa brojnih takmičenja u prethodnim godinama. Njihovi uspesi dobijaju dodatnu težinu ako se zna da se u Paraćinu školuje tek jedno odeljenje ovih obrazovnih profila, za razliku od velikih centara sa znatno većim kapacitetima. Ne smem da budem siguran, ali smo na republičkom takmičenju mi bili 8 ili 9 puta bili prvi od svih škola cele Srbije. Iako imamo samo jedno odeljenje, a bilo je generacije kada smo imali pola odeljenja frizera, pola odeljenja manikira. Mogu da kažem da velike škole, ovo je zvanično, koji primaju po 10-12 odeljenja godišnje, gde imaju na raspolaganju po 300 učenika, a mi od naših 15 ili 28 smo uspevali da budemo prvi, a da te velike škole budu ispod nas i to je bila sreća. Ja sad mogu javno da kažem jer su to činjenice, a možda deluje da se hvalim. Pa takmičenje je veoma masovno i veoma je ozbiljna organizacija, tako da moram da se zahvalim svim kolegama, nastavnicima i radnicima tehnološke škole, a naravno i našim učenicima. Svi su uzeli učešće u ovoj organizaciji i pripreme traju, boga mi, već meseci. Sem njih imali smo veliki broj sponzora, privrednika, lokalna samouprava, Ministarstvo prosvete, udruženje, odnosno zajednica škola ličnih usluga. Svi su uzeli svoje učešće u ovoj organizaciji da bi ovo danas izgledalo kako treba. 2 dana takmičenja, mnogo rada, truda, ali i još više dobre energije i druženja. Paraćin je pokazao da ima šta da ponudi kada je reč o mladim talentima u svetu lepote i nege. A ako je suditi po onome što smo videli, za budućnost frizerskog zanata nema razloga za brigu.